novinarka po vokaciji, inače sam advertising direktor jednog novog časopisa koji se zove AHA i to je magazin za kreativniji život. Moja specijalnost je u stvari rubrika gastro i tu se baš bavim ovakvim stvarima, ovako divnim stvarima, kakva je ova manifestacija peglene ove kobasice i stvarno sam impresionirana da Pirot kao ranije poznat grad čilima sira ima ovako jednu manifestaciju potpuno neočekivanu. Drugo, ljudi koji su tu su potpuno specifični kao i ukusi i taj spoj verovatno može da preraste možda mnogo više od ovoga, može da izađe u svet mnogo ozbiljnije ili da gostuje kao ceo sajam, jer ona je zaista specifična i ljudi se trude, vidim i interijerski, da čilimima, pletenim stvarima u stvari pokažu koliko ovaj kraj može da da. Pirotska peglana kobasica, pirotski kačkavalj i sir su potvrdili kvalitet. A kad je reč o kreativnosti, nečemu što je jako važno da ide uz kvalitet, kako vi to ocenjujete? Mislim da su strašno kreativni i da su ovaj formom boca i ukusima, čilimima i načinom kako su od belog luka do malih papričica pokazali da je u stvari imidž nešto što ljudi ovde imaju prirodno, da je to stil. I možda više od toga da je to stil života, pokazali da je ovo u stvari ova organika, ova prirodnost, nešto što je baš kreativno.